hoćeš posle. Ali možeš da vređaš celu noć. Idemo dalje. Ona je u petak htjela da prizna stvari. Kad vidjela da nju Ivan brani životom, onda se okrenula na kontra strane Goralne. Inače priznamo. Ono šta je on brani u petak? Ivan je u petak, ali ona vidjela da Ivan zna da brani. Tri. Dalje. Idemo dalje. Mislili su da pismo ne postoji. Zato što ona tako i... I da je znala da pismo postoji, ne bi se brala jedne sekunde. Niću, to je našto, baci pismo, ne postoji pismo. To sam rekao, to sam rekao večeras. To sam rekao 11 sati večeras. Ovo je moja. Uroš je napolju najbolji frajer u realitiju. Samo da znate. Znamo. Fizički Uroš je realitiju. Oči, usta, tijelo. A zar nije bio? Zar nije bio Stanislav? To je sportista. A ovo je lepši u paciji. Hvalio kad me vara, pa sam to brez prekriške odradio. U koga tu je zaljubio? Blavo je! Možda i jeste! Možda i jeste zaljubila i jeste zna! Zbog njega mi kraj! Ja sam je prije vremenu, ja sam stvarno... Tako je provincija klasična. Šta je? Ne, ja. Ne bi bilo bolje da nije bilo pisma. Vi u braku sa najvećim zvezdom. Ne, u životu. A zašto da ga čuvam u realitiju, da čuvam papir koji može neko... Daj bre, molim te. Milane, pa to smo pričale, Bojana, Bojana, čekaj sad, Bojana, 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 Milane, Milane, prosto je pitanje, što čuvaš papir koji znaš da neko može da vidi ako hoćeš da sačuvaš tajnu? Čekaj, Bojana! Kao dokaz da kad se desi neka situacija, pokaže kod dokaz... Čekaj, Bojana, sačekaj! Jelena, da. Ti si iskrena ispala sad ovdje i rekla si da on tebi pričao o WC-u, a neće kaže. A on čuti. 150 puta smo pričali. Evo ne kaže šta, evo ne kaže šta. Ma šta god, budalaštine, gluposti u prolazu. Samo nešto da komuniciramo. 150 puta smo u prolazu. To sam i rekao, ne sjećam se. Nije, rekao si jednom. Ja kažem, bilo je to, čokoladica, pizza, mače. Rekao si jednom smo pričali. Ona se još hvali da je 150 puta pričala. Ne, ja pričam kako jeste i ne lažem. Jeste u šiframa pričali, rekao. I u šiframa i ovako. Ja sam rekao, sjećam se jedne bitne stvari. I u šiframa i ovako. Ovako smo pričali, 150 puta u prolazu kad se sredio. To sam rekao. A od kato? Nemojte me vre praviti. Od 7 meseci. Od kada? Rekli smo od kada. Od pre mesec dana. Šta ti je čovječa? Od pre mesec dana. Mesec dana od kad smo bili u zatvoru. Ima mesec. Eto, kaže, pričali su u šiframa. 3. juna. 3. jun u zatvoru, 26. juni. Ja znam razgovor između Stefani. Da. Ma šta znači u šiframa? Kad ona meni nešto kaže, ja kažem, kad me pogleda. A to znači to? Pa ne možeš da me vređaš pa da dođeš da me pitaš što. Neću, Ivane. Koliko ti je puta rekla za sin, da si sinu oporuku? Ti sad pričaš kao za 6 mjeseci nisi ništa izgovorila. Ti sad pričaš sa tolikim entuzijazmom. Šta je, čovječe, ne možda mi kažeš da ti ne čuli šiba? Ti si mi sve iza leđa radila. Iza leđa si mi radila. Neću. Evo, neće majke. Iza leđa si mi radila. Već jesi. Već jesi. Čime sam zaslužila? Čime sam ja zaslužila sve da mi radiš ono što si mi radila? Koje, šta sam ti radila? Sve što smo pravili. Koje, moraš da kažeš šta je? Čime sam ja to zaslužila? A koje, šta sam ti radila? Sa ponosom pričaš da si ti u šiframa pričala. Ne, nego me čovek pita da li ste pričali, jer sam rekla u pušioni da smo pričali 150 puta u prolazu. I u šiframa i ovako, normalno, gluposti, budalaštine, samo čisto nešto progovorimo u prolazu, jer ne sedimo zajedno i ne pričamo, nemamo razgovore. I to ti je značilo ono... Je li tako bilo? Ne, nego ne podnosim kad neko laže za nešto. A to je značilo kad pričaš. Bitna vezana za poruku. Ivane, neću da ti odgovaram na pitanje, više nisi zaslužio sa ovim ponašanjem. Ne možeš da me nazivaš kurvom, ološem, izbacivanje iz stana, bacanje stvari. Ne moraš to da radiš, možeš da kažeš ok, uradila si katastrofa, stvar kao što sam rekla i čao. Što si smiješ? Ne moraš to da radiš. Ja sam se sad vama nešto smijala, smijem se sad njoj što čuva. To ne moraš da radiš. Ona tebe ne voli uopšte. Ti njega ne voliš više. Ne, nego ne mora da radi na ovaj način. Svako razume za kako... Ti kapiraš da ona... Ti kapiraš da ona... Pa što mi prilazi da me vređa i da me naziva... Ti kapiraš da ona 2 sata priča sa oduševljenjem. Sa oduševljenjem. Ona se raspravlja s njim kad su oni pričali u
šifra. Ušla si u onu tvoju odvratnu fazu. Sa oduševljenjem pričam o nečemu što je blam. Ja pričam sa oduševljenjem. Koji blam u šiframa si pričala s njim svaki dan? Pričamo o ovome večeras, o čemu pričam. Ne, sad si rekla da su... Jao, daj bre, beži, komu je dao alkohol? Ajde bre, beži, ne znam šta pričaš. Ajde čuvaj ne vređa me. E, došao u dvorište da mi kaže da se jeo po teretanica s njima. Jao, matora, nemoj ti da sereš, majke ti. Pa nisi čula, nisi bila tu. Pa jedni godine nisi bila tu. Zato pričam. Nisi bila tu i nisi čula, a govorim da me ne vređa. Reci joj šta misliš, šta je, ispituješ, je li moguće? Ti nju samo pričaš, je li moguće? Pa vidiš da je moguće. Mazili se dole. No to znam, ali ona kada kaže da su oni pripravili u ciframa i ona mene ubeđuje kao što ti je kao... Ti ćeš da mi kaže da li ima empatiju. Ti znaš šta mi je rekao u dvorištu. Ajde, marš, bre. Ti sad mene vređaš i meni govoriš zbog toga. Zato što govoriš da me nije vređao, svi koji su bili u dvorištu, lady bila tu čula. I ti govoriš nije jer nisi bila tu. I ovde prilazi da me vređa, a ti govoriš niti, ništa ti nije rekao. Neko, Jelena, šta bi ti rekao neko za ovo? On je još ovde dobar, da ti ja kažem. Još se kontroliš šta bi ti rekao. Ti nemaš grame patnije sada prema njemu. Jeste, nemam, ja sam znam, vidim. Za tebe baš vidim. Ajde, čujemo Janjuša. Janjuša, izvoli. Za tebe baš vidim, znam kako je kad je tebi bilo teško kad sam ja razgovarala s tobom. Ali matora realiti razumem. I da, ima ljudi, Jelenu boli ovo za sve. Verujte, tražim da je na lete na što ne sam njemu tražio. To da kažeš, obavezno. Sad ću da kažem. Evo, sad ću da kažem, pošto me tera. Sad ću, u pravu ste. Evo, pa ćemo čuti. Meni tražiš da idem na kapiju, da ti tražim vaginalete, pa dobro. Jer te drugi dira po tom polnom organu. Bože me sačuvaj. Nije Bože me sačuvaj. Evo, ne vređam te, nego ti samo kažem. Primitivcu jedan. Nisam ja primitivac. Primitivcu i seljači. Ti si smrad jedan neopevani. Antibiotik za telo i za vaginalni. Što meni tražiš? Što ne tražiš ovom koji te dira po tom polnom organu? E, gadan si. Stvarno. Gadni ne možeš biti. U pravu su. Neću biti gadni. Ovo je maksimum što ćeš da dobiješ od mene. Ne, ti si najjadnija osoba. Sram te, Rodilo. Bićeš još jadniji. Čija si ti žena? Čija si ti žena? Koga ti poštriš? Koga ti voliš? Neka ti daješ malo alkohola da ti bude bolje. Ti meni tražiš da ti tražim sve. Dajte mu još. Da ti ja tražim... A to ti ništa u životu neće promeniti. Da ti ja tražim tampone... Nikad neću biti sa tobom više. Ovo ti ništa ne pomaže. Pa ne pitaš se ti, ja sam tebi rekao... Ja se pitam... Pre ove emisije sam ti rekao da nećeš biti sa mnom, a ti si me molila da budemo. Ali sad, pošto ti ja tražim uloške, dnevne uloške... Nemam to, imam sve. ...nedeljne vaginalete, što treba svakoj ženi, a on te dira po polnom organu. Smešan si. Fuj, hvala lepo. Jadan si. Sram te bilo i stid. Baš si ono, ovo je pravi Ivan, Milane. Ovo je pravi Ivan koji priča istinu, koji priča istinu, koji neće da ti čuti. Bravo Ivane, vaginalete, wow, kako otkriš sebe koriste vaginalete. Ja bi tražio da imam seks sa Anđelom, ja bi njoj tražio da mi kupi kondom. Ti tražiš meni vaginalete, zato što ti je neko možda nešto gurno... Da, da, jeste, jeste. Čekaj, ja sam u pravu. Ja sam u pravu. Gurno si joj prst. Dobro, mazio si joj. Nisam je gurao. Okej, ali ona meni traži vaginalete na... Evo ga, to je taj Ivan. To je taj. Bravo, Ivan je. Ne, nego ću da glumim finog i dobrog. Ne vređam te. Ti si jadan. Ne, ti si jadna. Ti si jadna što si ovo uradila. Ti si jadni. Sram te bilo. Jelena. To ti ništa ne menja. Ne želim da budem sa tobom nikad u životu. Ne zanimaš me. I ova meni govori. Ništa ti to neće premeniti. Ja ne želim sa tobom. Sad će Milane prljavi veš. To sam ti rekao pre emisije, žena. Porodica, pljuvanje. Ja znam sva stanja. Nemo šta će budi čati. Pre emisije. Milane, ja znam sva ova stanja. Ma daj bre, budaletino, bre bolest. Ja znam, više me ne zanimaš o vaginaletama, primitivcu. Možeš da pričaš svima. Ti si jadan i primitivan. Jadan si primitivan, to je to. Ne da te roditelji babe njede ne vole. E, ja sam jadan i primitivan, trebao sam da kažem... Trebao sam da kažem, jao, ljubavi moja... Šestogodišnja, izvini što si nekome rekla, želim te baš i neko ko te dirao po polnom organu i ti njega. Koga si grebala? Gadan, shvatim.
da se gadno ponašaš. Pa dobro, okej. Pošto sam ja uradila katastrofa stvar, ti si gadan sa ovim svojim. Ali ja sam poznat po gadanju. Jadan si. I ovo je minimum. Pa minimum biće to žestoko. Ja mislim da sam trebao da se predstavim sada gledaocima. Prestaviš. Ja sam jako povređen muškarac. Zaslužuješ najgore. Milane, slušaj Milane, ja preporučujem komu je dao alkohol, pošto se osjeća, da mu daju još da čujete stvarno pravog Ivana, jer ga još niste čuli u ovoj sezoni, bar i u prošloj. Da čujete pravog Ivana, vaginalete i tako neke budalaštine, antibiotici. Devojko, samo pogledaj ove devojke oko stola. Teodora, Milica, Stefani, Jovana, Anđela. Sve si ih ukrala. Ja nikog nisam prozivala. Ja sam se jedino sa Anitom svađala. I Teodoru, i Milicu. Teodoru, Teodora, kad sam tebi lično rekla nešto? Najviše prozivala Anita. To mi je ono što priča u zakonu. Gde je Anita? A samo su Anita. A si ti uradila, da li si svesna? Pa, i što sam? Ali sad na što je pitanje? Ali ne zanimaš me. Ma znam, ali u realitiju smo. Ti pobegni. E, Milane, u realitiju smo. Ivanu je najbitnije sada realitije, znaš, boli guvo za brak. Znam, ali šta ćeš dobiti time? Ja ne bi nikad više... To kaže Kačavenda, da li ideš na Tamis? Znaš da mu je mnogo bitan realiti i da uživa u ovome. Meni bitan ono šalje poruku. Da, pa to nije bio realiti, to je bila strast što šaljem poruku. Pa gde ćeš sada? Pa kuće, što imam kuće? Pa neću sa njim. Šta njim? Ostaje njim. Šta ti je primitivcu, džiberu? Šta ti je džiberu o vaginaletama i tamponima pričaš seljačino jedna? Pa ti meni tražiš to. Primitivcu jedan. Ti meni ljubiš jebati. Seljačino i gadu. Ti se primitivno drpaš sa čovekom. Nije primitivno, bilo je baš lepo. Pa dobro, okej. Nije ošto bilo primitivno. Baš je bilo lepo. Prelepo je bilo, ništa nije bilo primitivno, bilo je savršeno. Bilo je orgazan, više nisi u stanju ni da govoriš. Jesi mu tražila vaginalete? Bilo je, Milane, savršeno. Dobro, jesi mu tražila vaginalete? Tako da, jadan si. Jesi mu tražila? Ja, gadan si. Bilo je savršeno. Kapiram. To što je bilo. Kapiram, pa normalno da je bilo savršeno. Pa čim si tražila, normalno da je bilo savršeno. Tu sam tražio, da. I šta ćete sad? A šta ćeš ti? Ja? Evo ovako. Ja radim šta ja hoću. A ti šta ćeš? I kada si žela slobodu. Ja radim šta ja hoću i kad izađem radit ću šta hoću ako budem s nekim telo da budem. A ti? Imaće i onu na grbači. Inače, baš planiram sa njim da budem u ozbiljnoj vezi kad izađem. A ti si i dalje jadan. Pa onda još gore, šta si onda ti? Ti si i dalje primitivac koji priča o vaginaletama nakon što te žena prevari. To je tvoj maksimum što si mogao da me oblatiš. Evo, devojke, pitanje za vas. Ako devojka želi da bude u ozbiljnoj vezi, a neko me kaže, želim te baš, šta ona hoće? Vapaj se. Htela da se razvede od tebe. Šta kažeš? Vapaj se. Šta ti kažeš? Dobro. I naravno da nećeš biti. Ja ti želim. Naravno da ti je to prirodna selekcija. Mislim, ako ja želim, ja ću biti, ali ne želim. Ko će tebe? Mi ćemo narod biti. Ko će tebe? Viš kako si nesmeća. Mene nema ko da primi. Ja idem u svoj stan. Pa ja u svoj čoveče što je. Dve kuće, dva stana, mučenice, ti misliš što ono ponižavaš neko? Pa zato jesi, zato što smo trošili moje pare koje sam ja zaradio. Nemaš ti svoje pare. Ne, ne, sve pare od svih realitija koje sam ja zaradio. To čekamo. Naravno, pa evo sad ti kažem. Što da čekaj sam. Sve pare, preko 150.000 evra. Preko 150.000 evra, pa normalno. Ide pare, posle ide, Milane, ide pare, posle ide pljuvanje, porodice, pa ide... Nemamo ništa kao... A kako ste mi se shvatili? Shvatili smo da imamo puno kazni i da imamo nulu ja i ona, a ona treba da dobije sada... Ja mislim da ću ja dobiti svoj deo honorara bez kazni. Od prodaje stana... Mislim sa kaznama koje sam... Koje tata prodaje, koje treba da bude da ide plus naš honorar i pošto je tata treba da ide na neku odštetu, da kupimo još jedan stan. Ali ću da sama kupiti. Kaže, djede će ranč u Kopušnici. Kako se Kopušnici? Ali to je sve trebalo da ide u jedan fond, da se moj stan, da se izde. Ali sad je shvatilo, našlo novog frajera. Ne, nego imam svoj stan uskoro. Ima nulu, ja ostajem sa nulom na polju. Jao, jadan si, Ivane, nikog ne zanima tvoj novac i tvoj honorar. A ona dobija od svog oca i majke, dobija u oktobru. Milane, bila sam s njim kad nije imao para i kad je imao, tako da jadan si. Ne, ne, ne. A to mu je stara reality fora, da znaš. A to je nebitno. Ne zanimaš me. Nisi. Prvi reality smo izašli sa mojim parama bez tvoj. Ja sam imala svoj para. Jesi, Jovana, i ti si rasturila mnoge napolju brakove. Jadan si, Ivane. Pa ne znaš ti.
Mnogo brakova si napolje nakazila. Učešće mi je drago. Svojim učešćem ovdje su nakazila i košarkaše i pevače. Ja ne znam. Ja jadan, ja nisam mislila da prema. Ti pričaš o vaginaletama jadeniče. A kukali ti jadeni dete. Ti pričaš o kurcu. Ja želim dete, a tebi drugi. Nisi želeo, zato si. Tebi drugi dira pitu. Tako, to seljačino. Tačite sa bekom. Beka je moja, zna se moj pas. Tvoj. Pa nije, nije. Pošto ja nemam dete, Beka je moj pas. Moj od početka. Nije njegov. Rodiće se, evo, mladetka. Ma, pusti ti te tvoje fore, to nikom ne zanima. Evo, iskreno, govorim danas. Samo bez... Čekajte da čujemo deće Beka! Milane, ako mu date još jedno pivo, bit će još brutalniji. Ovo što je brutalan, sad nije ništa. Milana, on nije uopšte brutalan, kakav ja bih na njemu. Ako slušaš šta mi govori. Ja ne slušam i slušam njega. Moji prijatelji su napolje, ali ti ih nemaš. Dobro, okej. Što se tiče Beke, dobro pitanje. Moji prijatelji ti šalju čestitke za rođendan, a ne tvoji. Tvoji ti nisu poslali. Nego moji prijatelji ti šalju i moja porodica ti šalju čestitku za rođendan. Beka, ne vrati je Buran. Ne, ja šaltam ovako njeno. Kom je jedan? Ma koga boli ovo za Burmu? Ja bih volio da mi vrati Beku, jer oni tamo u selu... Kako da ne, vratit ćemo ti Beku sada. Što ne bi? Beka je navikla u stanu da ovakvi. Nemoj da smaraš, Ivane. Ovo su mu stare fore. Ja sam slušala ovo 150 puta. U svakoj našoj svađi sam slušala isto. Stan, honorari, pas. Jadan si i to je to. Ovo mi je skroz nebitno. Jadan je. Milane, ja imam sve svoje. Ja da sam htjela da budem sa nekim iz koristi, našla bi nekog koji ima mnogo para. Tako da jadan je. Ivane, ne zanima nikog ni tvoj honorar ni ništa. Kad se meni ono desilo, kad se Anita ponašala ovako koji Jelena oterala da bi diskvalifikovala. Šta bi? Da bi diskvalifikovala, da bi se Anita ponašala. Kakva god je bila lažna, je čutala. Znači, čutala je kriva sam, ugrišću se za jezik, nek me izvređa, pa nek ukaže svoje lice. A ona uživa. Ne, ti uživaš. I ti uživaš. A ja, slušaj, moje faze. Ivane, da ti kažem nešto, ja razumem. Ne moraš da me razumeš, ne očekujem. Matora, znaš šta je problem? Matora, ti si prva, znaš šta je problem? Ti bila sa Nitom...